Danas imamo humanitarnu akciju Škola Mladost organizuje povodom Dana škole u saradnji sa roditeljima. Znači, na inicijativu roditelja napravili smo humanitarnu akciju. Roditelji su spremili nešto od hrane, neke suvenire i mi nastavnici smo nešto sa decom radili, tako da svi prihodi od prodaje idu za kupovinu materijala za rad sa decom, pošto za našu decu ne postoje knjige specijalne, nego mi sami pravimo materijale i to ipak košta. Prilagođavamo svakom detetu očigledna sredstva, tako da ćemo eto taj novac koji budemo skupili iskoristiti za to. I moram da kažem da je bilo i ljudi koji su priložili neke organizacije, možete da pitate našu majku i saveta roditelja, ona će vam reći. I tako želimo da im se zahvalimo, zato što su ipak i oni priložili svoje proizvode koje ćemo mi prodati. Ovo jeste humanitarna akcija, deca će imati dvostruku korist, imaće sredstva za dalji rad, ali pretpostavljam da su uživali dok su radili i ove radove ovde. Uživali roditelji, uživali mi i eto, i lepo se družimo ovde, lepo nam je, nadam se da ćemo ponoviti ponovo to. Hvala lepo.